Dozvolite mi da zaista kao gradonačelnik Pirota izrazim veliko zadovoljstvo što na teritoriji grada počinje izgradnja glavne merne regulacione stanice za gasovod Dimitrovgrad, odnosno Sofija, Dimitrovgrad, Pirot, Niš. Jer je to veoma važno za sve nas, kako za Evropsku uniju, zbog toga ona i finansira ovo, kako za Srbiju jer to sufinansira, ali svakako i za naš grad. Mi smo industrijski dosta razvijen grad, a do skoro pre nekoliko godina nismo imali završen saobraćajni koridor, sada ga imamo tu pred nama i naravno da on utiče mnogo na i razvoj grada i na industriju i na tranzit i na dostupnost, a sada ćemo imati, hvala Bogu, ono što nam je decenijama nedostajalo, o čemu smo zaista pričali i maštali, a to je gasovod. Ponovo kažem, pre svega zbog naše industrije, jer smo mi sedište Mišelina i da podsjetim, Mišelin još uvek koristi u Pirotu ugalj i jedna je od nekoliko fabrika svega u Evropi koji dalje koristi ugalj zato što je gas nedostupan i jedan od uslova proširenja fabrike je bila izgradnja gasovoda. Naravno, i za našu toplanu i za našu domaćinstva i pred nama će biti izazov da od ove tačke krenemo da gradimo gasovod ka našem gradu. U svakom slučaju, kada se krenulo, završit će se. Hvala na velikoj podršci Ministarstvu u Evropskoj uniji i nadam se da ćemo zaista uskoro ovde prisustovati otvaranju ove glavne merne regulacione stanice i da gas poteče dalje ka Evropi.